zašto? Pa od naših, od nas pa skrivaš. Pa jesu li nedavno Filanci bili u selu i tražili? A jesu. Jesu li silne vojske prolazile? Ovaj pusti rak do prođe, treba preživit, ej. Pa svak nešto traži, moj džede, jes, treba preživje ovi rat. Treba preživirat, ej. Svako malo neka vojska dođe, jesu oni ima neki dan kravu odveli. A jesu, džede, jesu, sve. Jesu. A što manje znate, bolje manje, vjeruj mi. A dobro i govoriš, znaš, kad sve ovo fine. Ka fine, sve, neće te pita jesi imao, jesi ne imao, ne imao. Ko jamio, ništa. Jesi li davo, nisi davo, ništa. Svi će te pita, samo džez bio 41. Vjeruj mi, eto. Vjeruj mi. Yes.